Na današnjem času odredit ćemo domene još nekoliko interesantnih funkcija. Prva funkcija za danas je f od x je ln od kvadratni koren iz x na kvadrat plus 1 pod korenom minus x. Dakle, zanima nas kada je definisana ova funkcija. Najpre ćemo postaviti uslov da numerus logaritma mora biti pozitivan. Dakle, izraz x na kvadrat plus 1 pod kvadratnim korenom minus x mora biti pozitivan. S druge strane, potkorena veličina je sigurno pozitivna, budući da je x na kvadrat veći ili jednak od nule. Kada tome dodamo još jedinicu, dobit ćemo broj koji je sigurno veći od nule. Zapravo on je veći ili jednak jedinici. Pa je kvadratni koren uvek definisan. Dakle, jedan jedini uslov je upravo ovaj. Umesto da radimo iracionalnu nejednačinu, posmatrat ćemo tri različita skupa. Najpre, pretpostavimo da je x pozitivan broj. Ako je x pozitivan broj, tada je, dakle, kvadratni koren iz x plus 1 sigurno veće od kvadratni koren iz x na kvadrat. A kvadratni koren iz x na kvadrat je zapravo apsolutno x. Međutim, kako je x pozitivno, apsolutna vrednost x je isto što i x. Pa ako povežemo početak i kraj, vidjet ćemo da je kvadratni koren iz x na kvadrat plus 1 veći od x, pa je ispunjena tražena nejednakost. Dakle, za x veće od 0, ova nejednačina je tačna. Da vidimo šta se dešava ukoliko je x jednako 0. Ako je x jednako 0, tada je kvadratni koren iz x na kvadrat plus 1, pa minus x zapravo samo kvadratni koren iz 1. Što je 1? Numerus je dakle 1, veći od 0, pa je i x jednako 0 rešenje date nejednačine. I treći slučaj posmatrat ćemo kada je x negativno, tada zapravo x možemo da napišemo kao minus m, gde je m pozitivan broj. Pa naš izraz x na kvadrat plus 1 pod kvadratnim korenom minus x zapravo postaje pod kvadratnim korenom minus m pa na kvadrat plus 1 minus minus m. A ovo je isto što i kvadratni koren iz m na kvadrat plus 1 i plus m. Kako smo rekli da je m pozitivan broj, vrednost ovog kvadratnog korena je sigurno pozitivna. Kad pozitivnom broju dodamo pozitivan broj, dobit ćemo sigurno pozitivan broj. Dakle, i u ovom slučaju tražena nejednakost je ispunjena. Pa ako pogledamo ova tri slučaja koja smo ispitali, jasno je da nejednakost važi za svaki realan broj, pa je i domen naše funkcije ceo skup realnih brojeva. Idemo na zadatak broj 2. Data je funkcija oblika f od x je jednako logaritam od kvadratni koren iz x na kvadrat minus 5x plus 6 pod kvadratnim korenom i sve ovo minus x minus
2. Dakle, slično prethodnom zadatku ćemo postaviti uslove, ali nećemo raditi slično prethodnom zadatku. Prvi uslov je da numerus mora biti pozitivan, dakle kvadratni koren iz x na kvadrat minus 5x plus 6 minus x minus 2 mora biti pozitivan broj. I drugi uslov je da potkorena veličina mora biti veća i jednaka od nule, odnosno da je x na kvadrat minus 5x plus 6 veće ili jednako od nula. Najpre ćemo uraditi ovaj drugi uslov, zato što nam taj drugi uslov treba i za rešavanje prvog uslova. Ista je potkorena veličina u pitanju. Dakle, x na kvadrat minus 5x plus 6, odgovarajuća kvadratna funkcija je konveksna. Potrebno je odrediti presečne tačke sa x8. Presečne tačke ćemo odrediti rešavanjem kvadratne funkcije, rešavanjem kvadratne jednačine, pardon, dakle plus 6 jednako 0. I odavde se dobije da je x1 kada rešimo kvadratnu jednačinu, x1 je 2, a x2 je jednako 3. Dakle, presečne tačke su 2 i 3. Znak nejednakosti je veće jednako, što znači da je drugi uslov ispunjen ako x pripada od minus beskonačno do 2, uključujući 2. Dakle, x pripada od minus beskonačno do 2, uključujući 2, unija od 3 do plus beskonačno. Ovo je, dakle, rešenje drugog uslova. Pod ovim uslovom ćemo rešavati i iracionalnu nejednačinu iz prvog uslova, budući da je ovim uslovom određena egzistencija kvadratnog korena. Prebacit ćemo minus x minus 2 na desnu stranu, pa zapravo dobijamo nejednačinu. Damo da ovde lepo napišemo ovo. Dakle, odavde sledi da je kvadratni koren iz x na kvadrat minus 5x plus 6 veće od x plus 2. Da bi rešili ovu iracionalnu nejednačinu, nacrtat ćemo dve brojevne prave. Na prvoj brojevnoj pravoj predstavit ćemo ovaj koren, neću pisati šta je pod korenom, dakle čitav ovaj koren s leve strane, a na drugoj brojnoj pravoj će biti x plus 2. X plus 2 je jednako 0 kada je x jednako minus 2, a kvadratni koren, tu nam trebaju dvojka i trojka, dakle evo je dvojka i evo je trojka. Kvadratni koren, kao što možemo videti iz ovog uslova, je definisan kada je x od minus beskonačno do 2, uključujući 2, unija od 3 do plus beskonačno, uključujući 3. X plus 2 je pozitivan broj kada je x veći od minus 2, i negativan broj kada je x manji od minus 2. I ako pogledamo na ovom prvom intervalu, kako je vrednost kvadratnog korena, kad god je taj kvadratni koren definisan, vrednost ovog kvadratnog korena je sigurno veće, broj koji je nenegativan, dakle veći ili jednak od nule, što znači da u intervalu od minus beskonačno do minus 2, naša nejednačina zapravo postaje plus veće od minus. Dakle, pozitivan broj je veći od negativnog broja. Ovde imamo plus je veći od plus, u intervalu od 2 do 3 kvadratni koren nije definisan, pa nejednačina ne postoji. I ovde imamo isto tako da je plus veći od plus kada je x veći jednako od 3. Dakle, rešenje je sigurno interval od minus beskonačno do minus 2, a za intervale od minus 2 do 2 i od 3 do plus beskonačno ne znamo ništa.
pa ćemo u ovim intervalima kvadrirati našu nejednačinu. Tada sa leve strane zapravo imamo x na kvadrat minus 5x plus 6, a sa desne strane x plus 2 pa na kvadrat, što je x na kvadrat plus 4x plus 4. X na kvadrat i x na kvadrat ćemo anulirati. Minus 5x ćemo prebaciti desno, a plus 4 ćemo prebaciti levo. Tada zapravo sa leve strane dobijemo 6 minus 4, što je 2, da je veće od 4x plus 5x, a to je 9x, odnosno x je manje od 2 devetine. Dakle, x je manje od 2 devetine, prosto ćemo uporediti sa uslovom pod kojim smo rešavali ovu nejednačinu, dakle sa intervalom od 3 do plus beskonačno i sa intervalom od minus 2 do 2. Jasno je da su dve devetine upravo između minus 2 i 2, dakle dve devetine su recimo ovde negde. Kako smo dobili rešenje da je x manje od 2 devetine, to će konačno rešenje, dakle i čitav domen, biti zapravo unija intervala od minus beskonačno do minus 2 i intervala od minus 2 do 2 devetine. I pišemo, dakle, domen funkcije je x koje pripada od minus beskonačno do 2 devetine. Ovo bi i bilo rešenje drugog zadatka. I prelazimo na treći zadatak. Treći zadatak glasi f od x je jednako arkus sinus od 4x na kvadrat plus 2x minus 1 i sve ovo plus kvadratni koren u brojiocu će biti x minus 2 kroz x minus 3, a u imeniocu će biti samo x. Dakle, odrediti domen ove funkcije. I ići ćemo redom. Argument arkus sinusa mora biti između minus 1 i 1. Dakle, prvi uslov je da je 4x na kvadrat plus 2x minus 1 veće jednako od minus 1 i manje jednako od 1. A drugi uslov jeste da je potkorena veličina veća ili jednaka od nule, pa ćemo to tako i zapisati. Dakle, x minus 2 puta x minus 3 kroz x je veće ili jednako od nule. Rešavat ćemo najpre prvi uslov i rastavit ćemo ovu dvojnu nejednačinu na dva dela. Sa leve strane imamo dakle da je 4x na kvadrat plus 2x minus 1 veće ili jednako od minus 1, a sa desne strane 4x na kvadrat plus 2x minus 1 je manje ili jednako od 1. Rešavat ćemo prvo levu stranu, minus 1 i minus 1 ćemo anulirati, te dobijemo zapravo 4x na kvadrat plus 2x veće ili jednako od 0. Kako je u pitanju konveksna kvadratna funkcija, ukoliko izvučemo 2x ispred zagrade, u zagradi će ostati 2x plus 1. To su presečne tačke sa x osom, zapravo nule funkcije, minus 1 polovina i 0. Znak nejednakosti je veće i jednako, što znači da će rješenje leve nejednakosti biti interval od minus beskonačno do minus 2,
od minus beskonačno, pardon, do minus jedne polovine, unija od 0 do plus beskonačno, ne znam gde sam video minus 2. Dakle, rešenje leve je x koji pripada od minus beskonačno do minus jedne polovine, uključujući minus jednu polovinu, unija od 0 do plus beskonačno. Uokvirit ćemo prosto ovo rešenje. I idemo na desnu nejednakost. Prebacit ćemo jedinicu na levu stranu i odmah možemo podeliti sa 2. Pa nejednačina sada glasi 2x na kvadrat plus x. Kada jedinicu prebacimo levo, bit će minus 1, minus 1 što je minus 2. I kad podelimo sa 2, ostaje minus 1. Manje ili jednako od 0. Kako je vodeći koeficijent opet pozitivan, odgovarajuća funkcija je konveksna, ostaje još samo da odredimo 0 ove funkcije. Diskriminanta ovog kvadratnog trinoma je 1 minus 4 puta 2 puta minus 1, a to je minus 8, dakle 1 minus minus 8 je zapravo plus 8, pa je vrednost diskriminante 9. Što znači da su rešenja kvadratne jednačine minus 1 plus minus kvadratni koren diskriminante 3 kroz 2a, što je 4, pa je jedno rešenje minus 1 minus 3, to je minus 4 sa 4, to je minus 1, a drugo rešenje je minus 1 plus 3, to je 2, 2 četvrtine ili 1 polovina. Dakle, presečne tačke sa x osom su minus 1 i 1 polovina. Znak nejednakosti je manje jednako, pa nama trebaju sve vrednosti između 0 ove funkcije. Dakle, rešenje desne nejednakosti je svako x iz segmenta, pardon, uključit ćemo minus 1, dakle, iz segmenta minus 1 do jedne polovine. I ovo je, kao što rekoh, rešenje desne nejednakosti. Nećemo sada tražiti presek leve i desne nejednakosti, budući da kad rešimo i ovaj drugi uslov, mi moramo da presečemo rešenje prvog i drugog uslova. Dakle, kada rešimo drugi uslov, onda ćemo preseći sva tri intervala i na taj način dobiti domen. Razlomak je veći ili jednak od nule, nacrtat ćemo tri brojne prave. Prva brojna prava je x minus 2, druga brojna prava je x minus 3 i treća brojna prava je imenilac x. Dakle, da bude jasno šta rešavamo. X minus 2 je jednako 0 kada je x jednako 2, x minus 3 je jednako 0 kada je x jednako 3 i x je jednako 0 kada je 0. Dakle, vrednosti su 0, 2 i 3 na ovim vertikalnim pravama. Kako se x minus 2 nalazi u brojocu, x minus 2 može biti jednako 0. Iz istog razloga x minus 3 može biti jednako 0, ali samo x ne može biti jednako 0 jer bi u tom slučaju delili 0. Dakle, x minus 2 je pozitivno kada je x veće od 2, negativno kada je x manje od 2, x minus 3 pozitivno kada je x veće od 3, u suprotnom je negativno, i x je pozitivno kada je veće od 0, u suprotnom je negativno. Dakle, minus puta minus, podeljeno sa minus, je svakako minus. Negativan puta negativan kroz negativan. Proizvod dva negativna je pozitivan, kada pozitivan podelimo pozitivnim, dobit ćemo pozitivan. Pozitivan i negativan daju negativan, negativan kroz pozitivan je negativan i u poslednjem slučaju svi brojevi su pozitivni, pa je i količnik pozitivan. Znak nejednakosti je veće jednako, što znači da nas zanimaju ova dva intervala od 0 do 2 i od 3 do plus beskonačno, pa će rešenje drugog uslova
biti x koje pripada od 0 do 2, 0 nećemo uključiti, dvojku uključujemo, unija 3 do plus beskonačno. Dakle, uokvirit ćemo i ovo rešenje. I konačno rešenje je naravno presek ova tri međurešenja. Da bi odredili presek, ja ću sva ova rešenja predstaviti na brojevnoj pravoj. Dakle, ovo će biti levo. Zatim desno. I rešenje drugog slučaja. Kod levog rešenja pominju se minus jedna polovina i nula. Dakle, markirat ću obojiću sve različite brojeve koji se pominju. Minus jedna polovina, nula. Ovde minus jedan i jedna polovina. Nulu smo već imali. Dvojka se pojavljuje i trojka, što znači da se pojavljuje šest različitih vrednosti. Pa ćemo nacrtati šest vertikalnih pravih. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Najmanje od ovih vrednosti je minus 1, pa zatim minus 1 polovina, 0, 0 pa 1 polovina, 2 i 3. Rešenje leve nejednakosti je do minus jedne polovine, uključujući minus jednu polovinu, dakle ovo ćemo šrifirati, unija od 0 do plus beskonačno. Dakle, sve ovo, 0 pripada, pa ćemo ovo šrifirati. Rešenje desna je od minus 1 do 1 polovina, dakle od minus 1 do 1 polovina. I ovo ćemo šrafirati. I rešenje drugog uslova je od 0 do 2, ali 0 ne pripada. Od 0 do 2 i unija od 3 do plus beskonačno, trojka je uključena. I sad ako pogledamo gde je presek svih ovih uslova, nije teško zaključiti da je presek samo u ovom ovde intervalu, pa će domen naše funkcije biti zapravo x koje pripada od 0 do 1 polovina, gde je 1 polovina uključena u ovaj interval i ovo je samim tim i rešenje trećeg zadatka. Uradite domaći koji sledi u nastavku i pozdrav do sledećeg časa.